Danas je sa nama u Merkurovom spa centru Rimski izvor glumica Lidija Vukićević, koju je naša publika upoznala i zavolela kao Violetu iz kultne serije Bolji život. Serija je proslavila 30 godina postojanja, a mi moramo da primetimo da je za vas vreme stalo. Koja je tajna vašeg fenomenalnog izgleda? Hvala vam najlepše. Pa tajna je uvek iznutra, to nije tajna, nego onako kako se osjećate i onako kako nosite sebe, onako kako energiju odašiljate i kako primate, tako se to reflektuje na spolja. Tako da ja sam neko ko je optimista, ko je vedar, veseo, nasmejana uvek, ne pridajem značaj nešto problemima mnogo, zapravo čak naravno da ih svako od nas ima, ali i kad ih imam pokušavam da opet nađem neku stranu izlaz iz svega toga, tako da mislim da život stvarno treba da se živi vedro i veselo svakog minuta i svakog sekunde. Eto, to je možda to. Razlog vašeg boravka u Merkuru u Vrnjačkoj banji je snimanje nove TV serije Šifer Despot. Svi ovako jedva čekamo da vidimo prve epizode, a vi ako možete da nam date malo više informacije o vašoj ulozi. Moja uloga je jako zanimljiva, prvo zato što sam potpuno fizički izmenjena. Dakle, sa ovom perikom koju sad vidite, koja je predivna i sa kompletno izgledam kao niko me ne bi prepoznao. Znači, to je dobro. To je dobro i za mene kao glumicu, da me ljudi prosto vide i u nekom drugom izdanju. Inače, Slađa, cvećarka koju ja igram, je jedna savremena devojka, apsolutno svesna svojih atributa, koja pokušava da uz pomoć svih tih svojih atributa sebi pronađe negde i olakša život i ode u neki bolji život. Naravno, ona se ne služi, nije ona nikakva jeftina žena, niti je ona neka koja će da nudi svoje telo u tom nekom smislu, ali prosto je vrlo šarmantna, vrlo je lucidna, vrlo je onako pronicava i ona zaista na taj svoj šarm, na te svoje tako pokrete, na sve to tako što je slatka, ona negde uspeva da sebi obezbedi neki bolji život. Obzirom da važite za lepu i negovanu ženu, da li možete da nam odate neku beauty tajnu i da li ste možda otkrili neke od tretmana ovde u spa centru Rimski izvor koji su vam posebno prijali? Ja moram da kažem da ono što ja uvek naglašavam i nešto što je meni najbitnije, to je pre svega nega, a to podrazumeva higijenu i to podrazumeva da koliko god ste i kad god ste našminkani, da apsolutno tu šminku sa lica morate da skidate i da odmarate lice. Ja od krema koristim samo isključivo prirodnu kozmetiku, znači arganovo ulje, to je neka moja nega, aktivni kiseonik, antirid prirodni, eto, to je to. A ovde ja obožavam masaže, najviše na svetu volim masaže i već sam bila kod vas na masaži, osjećala sam se fantastično, međutim vi imate jedan green, kako se to tačno zove? Zerona zeleni laser, to sam mislila, Zerona zeleni laser i ja se nadam da ću probati Zeronu zeleni laser i da ću naravno toplo preporučiti svima onima, pošto ga nema, to samo vi imate, je li tako, koliko znam, samo još jedan u Beogradu, eto, a pošto sam ja sad, eto, to je nešto ekskluzivno i ja ću probati to. Sigurna sam da ćete biti zadovoljni, ali snimit ćemo vaše utiske i posle tretmana na Zerona zelenom laseru. Recite mi, da li ste prvi put u Vrnjačkoj banji ili imate neke druge uspomene sem ovog boravka? Ne, ja sam kao dete dolazila u Vrnjačku banju sa roditeljima, znači to je onako bilo izlet, ja sam rođena u Kraljevu i živjela sam do 8. razreda i onda kao dete su roditelji mene i sestru dovodili svakog vikenda ili smo išli u Vrnjačku ili u Matarušku banju.